Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Današnji prvi gost je Aleksandar Bečić, novinar, kolumnista i autor romana Svi naši razvodi, evo zašto te volim i Prvi čin. Također je i vlasnik portala kolumnista.com. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao i pozdrav svim vašim gledalcima. Hvala, imamo dosta tema za razgovor. Pre svega ćemo krenuti od vaših knjiga i ono što jeste interesantno jeste da odmah kažemo na početku da ćemo pokloniti i dve vaše knjige. Tako i je. Gledalci mogu da se jave na 415-9800. A o kakvim knjigama je reč? Prva vaša knjiga je upravo koju sam i navela, a to je Svi naši razvodi i ostale porodične priče. To je roman, da li je to biografska? To je roman koji je autobiografski, jer je u mojoj porodici, eto nekim slučajem, razvod je jedna sasvim normalna pojava, brojimo ih preko 30 u užoj porodici. 30 tako da, razvoda? Da. Dakle, vi ste stručnjak u toj iste oblasti, imate dosta moja, primjera. Jedna moja prijateljica koja je neuropsihijatar i koja je čitala, bila je ono stručni savjetnik za taj prvi roman. Kada ga je pročitala, rekla je, vidi kad odštampaš, donesi mi 50 komada. Ja kažem, šta će ti 50 komada, ne mogu. Ona kaže, pa ne, kaže, da delim pacijentima. Da bude literatura, recimo. Jeste, obavezna literatura i to je to. Ali čekajte, to znači da je u vašoj porodici razvod uobičajena, normalna stvar. Pa, razvod, razlaz ili već rastanak. Moj pokojni otac, koji je inače bio glumac, on je inače izgovorio onu legendarnu rečenicu iz Walter Brani Sarajevo, vazduh trepti kao da nebo gori. Sprema se Oluja, odgovori mu Rade Marković. Dakle, moj pokojni otac je govorio, sine, to je samo prvi put teško. Posle... Šta to znači? Koliko se vaš otac puta razvodio? Četiri. Četiri? Da. Uh-huh. Majka isto toliko i tako. I mama isto toliko. Jest. Ja sam bio fin. Isto samo ili... I ja. Ali dobro, četiri. Nećemo o tom, ali kako, zašto je razvod i da li je razvod ukoliko se dogodi ili uopšte razlaz više od jednog puta, da li zaista drugi, treći ili četvrti put bude lakše ili je svaki put jednako teško? Pa to sve zavisi od ljudi. Jednostavno, ja sam imao sreću da su moji roditelji bili normalni i da su kroz ceo svoj život, bez obzira što su se razvodili, jedno o drugom uvek najlepše pričali i usmeravali me da se oslanjam na ono drugo. Jel? Mm-hmm. Kad je došlo vreme da se ja oslonim na samog sebe, ja sam se oslonio na samog sebe. Ali je u vreme dok sam ja bio klinac, meni je bilo super. Tata kaže, mama ti je divna, mama kaže, tata ti je divan, ja dobijem patike od jednog, patike od drugog, idem na more s jednim, idem na more s drugom i razumete, mislim ono. Ali samo je bitno, kažem vam, ono što je zaista samo bitno jeste da roditelji kada se razvedu ostanu normalni i da ostanu u komunikaciji zbog dece, ako ih ima. Jer mnogo je gore za dete da trpi svakodnevnu dreku, svađu, nasilje u porodici, ne daj Bože, nego da se njih dvoje dogovore lepo, raziđu i onda ispunjavaju jedno i drugo svoje obaveze. Ali koliko je teško posle razvoda ili rastanka ostati u dobrim prijateljskim odnosima? Pa kažem opet, to sve zavisi od ljudi. Ali kod nas je to čini se retkost. Pa čak nije tolika retkost. Mi samo čujemo, znate kako, mi inače Srbi smo karakteristični po tome što opisujemo stalno samo loše vesti. Evo zamislite ovako. Neko će da vam priča godinama o tome da je slomio nogu. I ti ne znaš kako je meni bilo kad sam ja slomio nogu. Pa ja nisam mogao nigde da idem. Pa sam propustio posao, pa sam ovo, pa sam ono. Ali taj isti čovek ili ta ista žena neće progovoriti na taj način o tome da mu se dete rodilo. Da je dete krenulo u školu, da je dete uspelo u životu, da je dete postiglo neki uspeh na nekom sportskom takmičenju. Ne. On će samo govoriti o negativnim stvarima. E, tako vam je i sa razvodima. Ali, da li ste vi napisali knjigu iz muškog ugla? Nisam iz ženskog. Dobro, jasno, ali da li onda možemo zaključiti da je patnja jednaka i na muškoj i na ženskoj strani? Ne mogu ja o tome da govorim. Mm-hmm. Jednostavno, ja govorim samo o muškom aspektu tog problema, odnosno
U toj prvoj knjizi sam govorio o tome. U drugoj knjizi, koja se zove Evo zašto te volim, sam govorio pak o muškoj ljubavi, odnosno o ljubavi oca prema svojoj princezi. Jer sam ja u poznim godinama, sa svojih 43 godine, dobio ćerku koju sam ceo život želeo. I onda je ta knjiga opet posvećena tome. Dakle, prve te dve knjige meni je bilo simpatično kad je jedna od naših najuvaženijih književnih kritičarki, Mila Milosavljević, rekla da sam ja srpski Toni Parsons. Ja sam mislio da je to onako malo oveća pohvala. Međutim, nakon što je knjiga Evo zašto te volim krenula u prodaju, ja sam vidio da to nije samo njen doživljaj, nego i doživljaj mnogih čitalaca i čitateljki. Da li ima više čitalaca ili čitateljki? Upravo sam i to htjela da vas pitam. Dakle, ako je knjiga... Kod mene je isto. Koliko je, dakle, knjiga napisana iz muškog ugla, da li će nama, ženama, možda pomoći da shvatimo muškarce? Probajte. Moramo pročitati. Mislim, ja sad ne mogu da... Mislim, ja nisam psiholog, da ja kažem da, ovo vam je pravo štivo, to će vam objasniti. Prvo, ljudsku prirodu ne može niko da objasni. Naročito ne možemo generalizovati ljudsku prirodu, bilo da je muška, bilo da je ženska. To su ipak stereotipi. Ja mislim da je svako od nas svet za sebe i da ove dve knjige, dakle, o kojima smo pričali, mogu da nam pomognu da samo usvojimo neke modele ponašanja koji su normalniji. Da ne rešavamo stvari kroz svađu, da ne rešavamo stvari kroz napetost, kroz konflikt, nego da ih rešavamo na neki fin, miroljubiv, sada je popularno reći građanski način. Dakle, samo normalan način, ljudski način. Eto. A što se tiče prvog čina, prvi čin je već nešto sasvim drugo. Dakle, prvi čin uopšte nije roman u kom ima ljubavi i toplote, u kom ima... da tako kažem, emocija tog tipa unutar porodičnih, ne, to je nešto sasvim drugo. To je već onako ozbiljan triler o stvarima koje su nam se dešavale u poslednje, pa sad već 3 decenije. Također, treća knjiga koja je nedavno izašla, ukoliko se ne varam. Tako je, to je ova knjiga ovde. Izašla je za izdavačku kuću Ammonit Books. Ammonit Books je inače jedna mlada izdavačka kuća koja je pre bila poznata po tome što je izdavala alternativnu muziku, odnosno te neke indie bendove. A onda su pre par godina počeli da izdaju knjige i prva dva naslova koja su izdali su bili zaista veliki hitovi i dan danas jesu. Bile su to knjige Besani Gorana Stojičića i Snovi za budne Jelene Ćuslović, a onda su usledili neki drugi naslovi koji su bili također veoma uspešni i onda sam se toj porodici pridružio ja sa svojim trilerom. Imam onako veliku čast da mi je Koricu radio jedan od najboljih dizajnera ne u Srbiji nego u Evropi pa i šire, Slavimir Stojanović Futro. I mislim da je knjiga onako prilično jaka, da vas uhvati, da vas ne pušta i da od nje može nastane i dobar film. Također, da li je negde donekle lakše, odnosno vama je pretpostavljam da lakše da bazirate svoje knjige na ličnim događajima? Pa ovako, u ovom romanu jeste glavni lik novinar, ali to je samo... Slučajno. Čista slučajnost. Pogotovo kada vidimo kako se roman završava, ali zaista, da, ima i ovde nekih biografskih elemenata, ali nije to moja biografija. U knjizi se opisuje ono što smo svi mi prošli, na ovaj ili na onaj način. Neko je zakačio svih tih 30 i više od toga godina, kao na primjer ovaj sedići kao ovde, a neko je zakačio, recimo, poslednjih 20 godina. I to je knjiga u kojoj će se velika većina ljudi kod nas prepoznati. Koja će reći,
čekaj, pa ja sam prolazio kada se ovako nešto dešavalo i vidjet će da je to jedan zaista realan roman koji je na dohvat ruke, koji je opipljiv, da tako kažem. Jasno. Osim knjiga, pišete i kolumne? Pišem. Pišem i pesme, pišem i kolumne, pišem svakako. Šta možemo pročitati na kolumnista.com? A portal kolumnista.com koji će 23. marta napuniti, odnosno ući u šestu godinu, odnosno napuniti šest godina postojanja, je portal koji od početka služi kao, ja to volim da kažem, kao korektivni faktor. Dakle, to je sajt na kom razni ljudi kritikuju loše pojave u društvu, socijalno se angažuju kroz razne humanitarne akcije i hvale dobre pojave u društvu koje, nažalost, nisu nikako vezane za ono što bi društvo trebalo da bude, nego na napore pojedinaca. Glavni fokus celog sajta je kritika političkog sistema i kritika stranaka na vlasti, ali ne kritika radi kritike. Ja sam jako ponosan na činjenicu da se na mom portalu nikad nije mogla pročitati rečenica koja bi bila uvredljiva u smislu ličnom. Na mom portalu, odnosno na sajtu kolumnista.com, ćete pročitati strahovite kritike, veoma jake kritike, kritike koje su imale i po 450.000 čitalaca, ali su to kritike koje su zasnovane na činjenicama i koje su potkrepljene činjenicama. Dakle, nije to moj lični stav, meni se ne sviđa ljubičasta boja i onda ja kritikujem ljubičastu boju na vama. Ne. To je kritika da li neko dobro ili loše radi svoj posao. Konstruktivna kritika svakako. Da li nam je i te kritike možda i nedostajalo posljednjih 30 godina da se otvoreno govori o tome šta ne valja u društvu? Pa te kritike nam sve više nedostaje u Srbiji danas, nažalost. Vaša televizija, još par TV kuća u čitavoj zemlji su, ajde da kažem, svetionici slobode, koliko god nekome to zvučalo parolaški ili koliko god to nekome zvučalo neprimereno, ali zaista jeste tako. Dakle, ovo su jedine, zaista se na prste jedne ruke mogu nabrojati televizijske kuće u kojima neko može da čuje kritički osvrt prema aktualnom režimu. Isto tako i sa štampanim medijima, a o sajtovima, da ne govorim, ozbiljnim sajtovima. Ali ako govorimo i generalno o kritici društva ili nekih drugih pojava koje nas svakodnevno, da kažem, svakodnevno okružuju, ko je tu najviše zakazao? Da li možda upravo intelektualci koji su prvi trebali da ukažu na nešto da ne valja u društvu ili ko po vama to je to trebao? Ko je po vama zakazao posljednjih, eto, 20 ili 30 godina? Problem je u tome što... Ili smo svi mi pomalo? Svi smo mi zakazali iz prostog razloga što smo se prepustili čarima liberalnog kapitalizma. Znate, u liberalnom kapitalizmu gazda je onaj koji donosi konačnu odluku. Vi možete da imate sjajne profesionalce, možete da imate vrhunske urednike, vrhunske fotoreportere, vrhunske snimatelje, vrhunske voditelje, fantastične poznavaoce određenih tema i oblasti. Ali ako gazda kaže, vidi, danas o peri pričamo lepo, a do juče smo pričali da je pera lopov, tako mora da bude. Ko neće, neće. Znate, privatni mediji su privatni mediji. I oni moraju da izaberu stranu. Mi imamo samo problem u tome što je ta forma liberalnog kapitalizma u Srbiji zapravo ona najsurovija i najdestruktivnija vrsta kapitalizma koja može da postoji. I to se očito, naročito reflektovalo na medije. Vi u Velikoj Britaniji imate jasno podeljene i tabloide. Imate
san koji je za konzervativnu partiju i Daily Mirror koji je za laborističku partiju. I kad su izbori, ta dva tabloida koji su praćeni sa ozbiljnim listovima kao što je Times i Independent, se kolju najstrašnije. Baš kao i u Srbiji. Ali, kada prođe izbori i u jednom i u drugom tabloidu, i u jednim i u drugim ozbiljnim novinama, vi ćete pročitati kritiku na račun sistema ako se nešto ne radi kako treba. Vi ćete najpre u tim tabloidima pronaći da je ministar krao, da je direktor nekog javnog preduzeća krao, da je član parlamenta krao. Kod nas to su tabu teme, nažalost. Kod nas imamo nekim tabloidima također optužbe da su pojedini političari, tajkuni ili lopovi. Svakodnevno, gotovo svakodnevno. Međutim, imamo samo naslov. A najveći je problem u tome što je to zapravo manir političke scene u Srbiji. Vi evo 7 godina slušate kako su Đilas i Jeremić lopovi. Super. Okej. Da sam vlast. Za 7 godina bi i Đilas i Jeremić već uveliko služili zatvorske kazne da su lopovi. Ova aktuelna vlast, i to je ono što nažalost govorim, unazad vrlo decidirano proteklih 4,5 godine. Dakle, onog trenutka kada su se desile poplave, one katastrofalne poplave, koje su potopile Obrenovac i tako dalje i tako dalje. Tog trenutka su u Srbiji otvorena vrata za uvođenje diktature. Tihe diktature. Vi imate privid slobode. Vi imate Danas koji ima mali tiraž. To je jedan list. Svi ostali listovi su manje više pod kontrolom režima, ako izuzmemo recimo još Blic, koji se nekako bori. Ovi ostali listovi su provladini. Čak su toliko provladini da joj u pojedinim trenucima prave problem. Televizije. Vi nemate ni jednu televiziju sa nacionalnom frekvencijom koja će zaista neutralno da izveštava. RTS je postao gori nego što je bio za vreme Slobodana Miloševića. Ja ne mogu da shvatim kako urednika informativnog programa televizije, radio televizije Srbije, nije sramota da mu prvih 10 minuta dnevnika bude samo Aleksandar Vučić, Ana Brnabić, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić, Ana Brnabić, Aleksandar Vučić. Pa zaista me ne interesuje toliko. Znate, mislim, BBC, postoje dani. Vi možete, igrom slučaja, živeo sam u Londonu i živeo sam u Minhenu. Zaista postoji velika verovatnoća da danima ne vidite ni jednog ministra u dnevniku. Nije ništa radio. To što je on radio, to je nešto za što on prima pare. On je obavljao svoju dužnost. Pa neću ga, dakle, pratiti zato što je išao da otvori lift kao svojevremeno Vulin dok je bio, dok se bavio socijalnim pitanjima. Zaista mislim. Ali je, zato je, dakle, da se vratimo, zato je, dakle, u našim medijima stanje ovako kako jeste. Zato što ne odlučuju novinari, nego gazde, a gazde odlučuju u skladu sa dilom koji su postigli sa vladajućom oligarhijom. Svakako učestvujete i na protestima. Da. Govorili ste nedavno u nekim od gradova. Gde ste bili? U Temerinu i Valjevu. Trebalo je da idem u Bor danas, ali nažalost je ta opcija izostala i bit će tih govora još. O čemu ste govorili okupljenima? Pa, ono što ja smatram jeste da u ovom trenutku mora postojati samo jedan cilj. Osvojiti slobodu.
Dakle, nije pitanje svrgnuti Vučića. To nije pitanje nad pitanjima. Pitanje nad pitanjima je postaviti sistem na takve noge da neki tamo Vučić ili neko ko ga nasledi ili neko ko nasledi naslednika bude lako smenjiv zato što ne radi svoj posao kako treba. Sloboda se osvaja tako što se u praksi primeni sloboda mišljenja i sloboda izražavanja. Tako što se u praksi primeni ostvarivanje osnovnog, elementarnog, ustavom zagarantovanog prava na rad. I što se garantuje, odnosno u praksi sprovede, pravo izbora i izražavanja i okupljanja. Dakle, onog trenutka kada mi to ostvarimo, onda ćemo moći da napravimo sistem u kom će neko biti lako smenjiv. E sad, naravno, govorio sam i o smeni Aleksandra Vučića i njegovog partokratskog režima. I ono što sam apelovao na ljude i u jednom i u drugom gradu, bilo je da zanemare svoje razlike. Jer sada bi svi hteli da postanu prvoborci. Znate, vi imate pola gradova u kojima je, u stvari trećinu gradova u kojima su organizatori protesta neko udruženje građana, trećinu gradova u kojima je organizator Saveza Srbije i trećinu gradova u kom se zapravo ne zna ko je organizator. Ljudi, nije bitno ko je organizator. Bitno je da se izborimo za naše slobode, bitno je da se zajedno izborimo za poboljšanje opšte klime, da se zajedno izborimo za omogućavanje fer i pravednih izbora, a onda ćemo se lako vi i ja razići po političkoj osnovi, ali ćemo diskutovati normalno. Ali nećemo upotrebljavati rečnik koji je, recimo, kvazi opoziciona Čedomir Jovanović pre neki dan upotrebljavao gostujući na N1. Govoreći sa Vukom Jeremićem, ja ne govorim ovo zbog toga što ja lično preferiram politiku Vuka Jeremića, nego govorim zato što zaista mislim da je neprimereno čovjeku koji se bavi javnim poslom i koji se bavi politikom da se izražava na onaj način i sa onim temperamentom. To je nedopustivo. Govorili ste da je sada došlo do uzimanja zasluga, ko je organizovao proteste, gde i da li je to uopšte bitno. Da li mislite da je građanima bitno ko je organizovao i ko je započeo proteste? I evo, Branislav Trifunović takođe u intervjuu za Danas kaže samo da sujete ne unište protest. Da li je to moguće sada? Moguće je. Moguće je. U Srbiji je sve moguće. Mislim, znate, da se ne lažemo, postoje gradovi u kojima su protesti se sveli na stotinjak ljudi. To je ono što moramo da kažemo ljudima. To je vrlo neprijatno. Super je da mi vidimo da ima 100 gradova u kojima su protesti, ali nažalost ima gradova u kojima su protesti svedeni na 100-150 ljudi. A znate zašto? Zašto? Pa upravo zato što vi imate nekog tamo prvoborca koji kaže ne, neću političara, ni po koju cenu. Pa super, prijatelju, nećeš političara. Dobro. A zašto nećeš političara? Zato što je on krao. Dobro. On je krao, a jesu li krali svi iz te političke opcije ili taj neki Pera? Pa Pera, pa okej, evo dovedi Đuru, koji je iz te političke opcije. Da, ta politička opcija mu dozvoljava da krade. Pa vidi, ako je tako, onda napravi ti, prijatelju, političku opciju koja ne dozvoljava da kradeš, pa organizuj ti ljude, pa da vidimo. A to što je Pera krao, pa pošalji Peru u zatvor pošto znaš da je krao. To je ono što pričamo. Već 7 godina slušamo priču kako su Đilas i Jeremić lopovi. 7 godina slušam priču kako je most koštao 1 milijardu. Što nije istina. Samo treba pogledati na zvaničnom sajtu Državne revizorske institucije i na sajtovima Ministarstva financija i sve će biti jasno. Zna se koliko je koštao most, zna se koliko su koštale prilazne saobraćajnice. I zna se zašto je most poskupeo u toku gradnje. Jer je, podsjetiću vas,
tada bila velika kriza sa čelikom, odnosno sa krizom, sa cenom čelika u svetu. I čelik koji je potreban da bi se napravio onakav most preko Ade, je poskupeo 3 puta. I da, naravno, poskupeo je čelik i poskupeo je most. Da li su upravo građani koji ste malo pre pomenuli i koji su negde možda i umorni od raznih političkih opcija, raznih političara i samo kažemo svi su oni isti i sve jedno im je, da li je Đura i Pera, i da li su upravo oni uticali na to da političari gotovo i da ne govore na protestima, da su glavnu reč negde uzeli glumci? Volim ja što su glumci uzeli glavnu reč. Zašto? Zato što su glumci učeni da vas ubeđuju. To je super. Samo bih ja voleo više, nek mi ne zameri Branislav Lečić, ja njega volim, ali ja bih voleo više da gledam Nikolu Koju kako govori, a ne kako čita. Ja bih Branislava Trifunovića voleo da slušam kako govori, a ne kako čita. Ja bih sve te ostale glumce voleo da slušam kako govore, a ne imaju čitalačku probu. To je broj 1. Broj 2, lično mislim da treba da se uvedu političari na proteste, odnosno mislim da treba da oni govore, jer ti političari zastupaju određenu političku ideju. Ta određena politička ideja je jasno suprotstavljena ovom postojećem režimu. Dragi građanine, ako ti ne nađeš između 7 političkih opcija ili 27 koje su okupljene u Savezu za Srbiju, ni jednu da ti odgovara, pa organizuj 28. Jer ti je dosta tih starih likova. Ti moraš da uđeš, građanine, u politiku. Jer je politika odavno ušla u tvoj život. I tvoj život ničemu ne valja. Pogledaj frižider, pogledaj koliko si sipao goriva u auto, pogledaj kad si deci kupio poslednji put nešto novo, kad si sebi kupio nešto novo. Jer ćemo svesno žrtvovati svoje potrebe za potrebe dece. Govorili ste o tome da su se negde protesti sveli i na 100 ljudi, ali opet sa druge strane, Savez za Srbiju je jasno iskazao svoje zahteve i zakazao veliki miting za 13. april. Da li mislite da će na tom velikom mitingu, odnosno velikom protestu, može doći do ispunjenja zahteva koje je Savez za Srbiju postavio? Ne, ne može. Kao što rekoh, pre 4,5 godine kada su bile poplave, sada skoro već 5, mi smo ušli u jednu tihu diktaturu koja je prvi put se pojavila onog trenutka kada je Aleksandar Vučić na sednici vlade rekao, ajde isključite taj telefon i nemoj više da sam čuo nijedan telefon, ili jasno to. Znate, govoriti ministrima na taj način je potpuno isto kao što je i obraćanje Čedomira Jovanovića. Mislim da 13. aprila se neće desiti ništa što se tiče režima u smislu ispunjavanja uslova. Naprotiv, mislim da će režim iz straha da ne dođe do okupljanja kritične mase u narednih par nedelja ustostručiti napore da razbije proteste, odnosno da ih slomi na najrazličitije načine, da nađe koje kakve gadosti o braći Trifunović, o Đilasu, o Jeremiću, o Bošku, o Bradoviću, o kome god. I vrlo očekujem da u provladinim medijima u narednih par nedelja slušamo tiradu o novim državnim udarima i saradnicima, slugama stranih obaveštajnih službi. U isto vreme, nažalost, bojim se da će se ostvariti neka moja saznanja, a to je da će režim u strahu da od pojave kritične mase na ulicama obezbediti i dovoljan broj svojih provokatora,
To su oni fini momci koji su hvatali za kragnu, odnosno u kragnu, one fotoreportere od 20 kila sa krevetom. Tako da vrlo je realno očekivati incidente, ali ne sa policijom, nego sa provokatorima. Pa bih ja iskoristio i ovu priliku da uputim ono rano upozorenje da 13. aprila svi građani budu mirni na ulicama i da protestuju, jer najveći strah ovog režima je strah od mase. Kad vam se pojavi 200.000 ljudi na ulicama, a to može da se pojavi, e onda počinjete drugačije da razmišljate. Imali smo negde i incidente do sada na protestima u drugim gradovima Srbije. Da li mislite da su upravo to ti, da kažem, incidenti instruisani? Pa naravno da jesu. Naravno da jesu, ali znate, ne instruiše njih Beograd. To je ono što je najveći problem. Ova vlast je toliko zarobila ljude na svim nivoima i njihovu svest, da čak i funkcioneri poput Jutke, koji se pojavljuje na naslovnim stranama, na sebe preuzimaju slobodu da organizuju izvođenje incidenata na lokalnom nivou. Zašto? Ne zato da bi oni razbili demonstracije, nego da bi ih neko iz vrha vlasti pohvalio i rekao, a, bravo, a oni rekli, a, neće oni u mojoj maloj varoši da budu protiv velikog vođe. To je. Evo, Jutka danas i dalje je aktuelan. Trebalo mu je 2 nedelje da podnese ostavku. Konačno je podneo ostavku. Kako to vidite, da mu treba toliko vremena da napiše rečenicu koja treba da bude overena, jeli, i da podnese ostavku? On je jednostavno, to je vrlo prosto. Brus ima, ne znam, 4000 stanovnika u samoj varoši. Svi se oni znaju međusobno i on je morao da, što se tiče čaršije, da ode uzdignute glave. Koliko god sad to strašno zvučalo što ja kažem, ali on je pušten iz vodu i to je bilo jasno još pre 7 dana. Ali je sada moralo da se napravi nešto što bi pokazalo da nije taj Jutka tako loš. I da nije tu baš sve čisto. I da je ta njegova sekretarica ipak ne znam šta. Ja samo ne mogu da shvatim žene koje su se pojavile juče. Jeste, pojavilo se juče nekoliko žena, ne bi li podržalo predsjednika Brusa, međutim... Bivšeg predsjednika. Bivšeg predsjednika Brusa, međutim i to se dovodi u pitanje s obzirom na to da se sumnja da su mnoge došle i pod prisilom. Ama sve su došle pod prisilom, samo što sve imaju školu. Samo što sve imaju neku školu. Jedina žena koja je rekla pošteno, nema ni osnovnu školu, ona jadnica koja radi u gradskoj čistoći, koja kaže, jeste, rekli su nam da dođemo, da podržimo njega, jer nam on daje parče leba. I to jeste tako. Vi po malim varošima kao što su Brus, Mladenovac, vi imate masovno zapošljavanje u javnim komunalnim preduzećima, gde se onaj najneobrazovaniji sloj stanovništva zapošljava, i ono se lepo kaže, vidi, ti si od danas vojnik partije. Ako ti ne budeš poštovao pravila igre i podržavao sve ono što radi SNS na svakom nivou, u svakom trenutku, ostaćeš bez ovih 20.000. Znate, kad neko ko nema nikakvu školu, a ima partijsku knjižicu, nigde ne radi do tog trenutka, njemu je 20.000 ogromno. I tih 20.000 njemu služi da prehrani porodicu. Ali odakle je ta svest i kako promeniti to kod građana da, recimo konkretno, to je gospođi da ne daje predsjednik Brusa platu, već da je ona zaradila tu platu? Kako ćemo to promeniti? Pa ona je došla u situaciju da zaradi tu platu onda kad je potpisala pakt sa đavolom.
Tako da sa te strane, nažalost, ne možete da promenite ništa. Znate, dokle god mi zapošljavamo na bilo kom nivou, bilo koga koji ima partijsku knjižicu, dakle, na bilo komu, od onog najnižeg do najvišeg, mi smo kao društvo u problemu. Znate, mislim, evo, pre nekoliko nedelja je sa Kragujevačkog univerziteta smenjen profesor Stojković, ili beše Stojković se preziva? Jeste, Stojković. Čovjek koji je svetsko ime u geneticiji. I onda na jednom kao, ne, on je obavešten, on se složio s tim. Nije, čovjek je šutnut. Zašto? Da bi došao neki SNS kadar. Pa da li ste, bre, ljudi normalni? Da ne govorimo, mislim, to je jedan od najekstremnijih primjera. Međutim, Milutin Jeličić Ćutka nije usamljen slučaj. Također imamo i slučaj gospodina Dragoljuba Simonovića koji je dalje na čelu opštine Grocka. I bit će i dalje. I koji i ne pominje ostavku, a dobro znamo da je ostavka negde pre svega moralni čin. O, jeste vi lepo nasmijali, hvala vam na tome. Davnih dana je pokojni Zoran Đinđić rekao, kome je do morala nek ide u crkvu. Dakle, politika je stvar kod koje ne možemo pričati previše o moralu. Moramo da pričamo o nekim drugim stvarima. Odgovornost. Odgovornost, bravo. Ali što bi neko bio odgovoran? Zato što na čelu opštine ne mislite. To kod nas ne važi. Ma naravno da mislim, ja se slažem sa vama. Ali je problem u tome što vi jednostavno imate onu staru izreku kod nas, kaže, ako duguješ 2000 dinara za struju ili za porez, nebitno, to je tvoj problem. Ako duguješ 2 miliona za porez, to je državin problem. Dakle, svi ti lokalni šerifi su postali državni problem. Verujte, onog dana kada bude smena vlasti u ovoj zemlji, i kada nastupi masovno sečenje članskih karata, bit će malo teže, pošto su one plastične, ispaljivanje portreta Aleksandra Vučića i tako dalje, ja vam garantujem da će mnoge jutke i Simonovići govoriti kako su oni to morali da urade da su bili ucenjeni. Laž. Mislite li da će pokušati da pređu u neku drugu stranu? Naravno da hoće. Naravno da hoće. Ima tih pokušaja već sad. Već sada, jel da? Da. Što se tiče tih funkcionera. Ali, Bogu hvala. E, dok ne dođe do seče karata, odnosno članskih karata, kao što ste rekli, do tada se seče drveće po Beogradu. Pa smo imali akciju Saveza za Srbiju da se odbrane stabla na Kalemegdanu koja su posečena, ne bi li se napravila gondola. Meni je samo zadivljujuće kako njihova botovska armija, dakle armija tih uposlenika u javnim preduzećima ili uposlenika kod svojih kuća, odmah reaguje na internetu po tim društvenim mrežama, jer su odmah krenuli i pričaju, pa šta i Đilas je sekao? Onda im date argument da je Đilas posekao bolesna stabla i da su ta stabla baš ovako bila prikazivana na naslovnoj strani Danasa kako su zaista trula iznutra i da je Đilas odmah potom napravio akciju sadnje 8 godina starih platana koje je platio parama onih dobrotvora, odnosno ljudi koji su želeli da ostave platane u bulevaru. A ovo je jedno divljaštvo. Najcrnije je što oni čak ne poštuju ni svoj urbanistički plan koji su oni doneli 2016. Gde se eksplicitno kaže da je zabranjeno tako nešto. Nekome je napravljena neka rupa u džepu, pa on želi da je popuni. Jednostavno. Vi imate skoro istu destinaciju vas
vozi tramvaj broj 11, ako se ne varam, i pogled, pa dobro, eto, pogled iz vazduha nije isto što i pogled sa železničkog mosta, ali zašto? Zašto, ljudi, zašto Aman? Zašto uništavate Kalemegdan? Mislim, ušće u redu. Druga strana, nije to još ni definisano kao park i tako dalje i tako dalje. Ali ljudi, Aman, Kalemegdan, pa mi smo poznati u svetu po Kalemegdanu. Pa kogod dođe u Beograd, kaže sve, sve, ali Kalemegdan vam je nešto predivno. Da. Građani su se okupili, dežuraju tokom noći, ne bili sačuvali drveće i kažu građanske patrole za odbranu Kalemegdana. Također su tražili sastanak sa zamenikom gradonačelnika i sa gradonačelnikom, međutim nisu dobili odgovor. Kako vidite to da, eto, prosto gradske vlasti ne žele da čuju građane? A to je ta bahatost koja je na svim nivoima, mislim, počevši od mesnih zajednica do Andrićevog venca i Nemanjine 11. Dakle, u Srbiji su oni koji nisu za SNS proglašeni građanima drugog i trećeg reda. Tačka. I oni ne mogu razgovarati. I nema šta da razgovaramo mi sa njima. Ne treba ni da misle, je li tako? Ne, oni ne treba ni da postoje. Oni ako... Evo, mi ćemo im čak kao država olakšati da odu. Evo, pogledajte. Sad ako napravite istraživanje, opet ćemo biti kod te neke magične cifre od 55% ljudi koji hoće da izađu na glasanje. Zašto? Pa zato što je gomila otišla. Pa u posljednjih par godina je otišlo više od 200.000 ljudi obrazovanih, koji su možda i hteli da glasaju protiv. Pa ćerka mog prijatelja koja ima 22 godine kaže... Glasanje? Ne interesuje me. Ja imam još godinu dana da završim fakultet državni, odmah idem da nostrifikujem diplomu i odlazim odavde. To je naš problem. I to je naša realnost. Nažalost. Međutim, kada pogledamo naslove prethodnih nedelja i prethodnih dana, imali smo dosta toga, da kažem, nekih nerešenih slučajeva. Kako kao novinar vidite to što se možda neke afere i brzo zaboravljaju i brzo se prave neke druge vesti? Zbog čega je to tako? Konkretno, juče ili prekiče, ukoliko se ne varam, se navršilo 4 godine od pada 13. od pada helikoptera i dalje se malo zna o celom tom slučaju. Pa ne zna se ništa. A vrlo je jednostavno saznati sve. Vrlo je jednostavno saznati sve. Vrlo je jednostavno saznati ko je pustio prvu vest. Vrlo je jednostavno saznati kako je prva vest puštena. Vrlo je jednostavno saznati gde je završio urednik tog medija koji je pustio prvu vest, gde se sad nalazi, na kom položaju. Vrlo je jednostavno saznati da li su ministri bili tamo ili nisu, da li su došli da se slikaju. Kao što je jasno, odnosno dobro poznato, da kontrole leta vojna i civilna ne komuniciraju na isti način, odnosno ne određuju visinu u odnosu na tle na isti način. Jedni vam govore u metrima, drugi vam govore u fitima. Ali bitno je da se pokušalo sa tim da je major Omer Mehić, koji je vozio na kraju krajeva Vučića helikopterom u Feketić, setimo se, da je proglašen pijancem, pa je onda Vučić, kad je video da je narod prosto poludeo od besa, rekao ne, ne dam pilote, oni su heroji. To je, jednostavno, ova zemlja vam je postala ringišpil i jedan odličan ogledni poligon za spin doktore. Da li možete da se setite koje novine su objavile vest o sletanju helikoptera? Ne mogu ja da se setim koje su novine prenele vest. Prenele su Novosti, uspod budi rečeno, i ako se ne varam, Blic. Ali agencija Beta je prva pustila vest. Također, od aktuelnosti, naravno, godišnjica smrti
bivšeg premijera i lidera Demokratske stranke Zorana Đinđića i samim tim imali smo negde i vrlo primećenu izjavu zamenika gradonačelnika Gorana Vesića koji je rekao da je Đinđić danas živ, da bi bio uz politiku Aleksandra Vučića. Ja se izvinjam, možda ću uvrediti nečija osjećanja, ali postoji nešto što se zove Đinđijada. To se održava 12. i 13. marta svake godine i u ta dva dana se političari nadmeću u tome ko je bio bolji sa Zoranom Đinđićem i koliko bi Zoran Đinđić bio sada za ili protiv aktuelne vlasti. Ajde da se ne lažemo. Zoran Đinđić je bio pragmatični političar koji je u ovoj zemlji likvidiran. Nisam ja rekao da sam se dva puta u životu napio, a to je jednom kad mi se rodilo dete, a drugi put kad je ubijen premijer, nego neko ko je na vlasti u ovoj zemlji. I tu izjavu, baš kao i izjavu o 100 za jednog, baš kao i izjavu o Karlovac, Virovitica, Ogulin, baš kao i izjavu, e, Dinkiću, ovo je tvoje odelo, ja neću da zaboravim nikad. I ne može me ni jedan evropski zvaničnik uveriti da je taj političar koji je sada na vlasti postao proevropski demokrata. Ne, on je lutka koja je njima potrebna. Onog trenutka kada ta lutka ispuni sve uslove, zapamtite, držat će ga 6 meseci na miru, podržavat će ga, a onda će reći, pa i ne trebaš nam više. Pomenuli ste izjave koje je nekada izgovarao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Također imali smo i imamo još uvek i plakate koje sa lažima Aleksandra Vučića koje se lepe po... A da, to je onaj skandalozno kako uništavaju Beograd. Ja sam samo lepio bulevar Ratka Mladića, ništa to, to je sve u redu, o to mislite? Dobro, možemo i da se podsjetimo i preimenovanja bulevara Zorana Đinđića u bulevar Ratka Mladića. A što se tiče tih laži Aleksandra Vučića, ja nisam zadovoljan tom akcijom. Zbog čega? Pa premalo je laži odstampano. Nije bilo dovoljno 100.000 plakata ljudi. Ne mislim što se tiče količine, nego on je izgovorio više laži. On iz godine u godinu nama obećava bolji život. Dobro, ali treba dosta ljudi da sve to popiše i zapamti. Bio bi verovatno dugačak spisak. Mi koji smo opozicijalno nastrojeni imamo samo jednu grešku. Ljudi, nije potrebno da vi nalepite i izlepite tunel. Naravno, svaka vlast će da organizuje, da premaže nekim sredstvom i da ne možete da lepite po tunelu. Te nalepnice treba se podele. Pa treba da se lepe svuda. Pa neki ih odlepljuju. Ako sam ja mogao da gledam u okviru predizborne kampanje Aleksandra Vučića čak i na ulaznim vratima u moju zgradu, pa ja skinem plakat, a komšija mi kaže šta to radiš, ja kažem, izvini, ulaz u zgradu, a ne ulaz u SNS, e onda mogu i ja da nalepim laži Aleksandra Vučića. Svuda. Ne na kola, ne na privatnu imovinu građana, ne na stanove, ne na kuće, ali na svaku javnu površinu, svaku banderu, svaki oglasni prostor, samo nemojte uništavati životnu sredinu i to je to. Da li je ta akcija i kao što smo pomenuli juče, takođe odbrane Kalemegdana, odnosno drveća, da li su te konkretne akcije potrebne građanima i da vide opozicione političare i lidere na delu kako konkretno nešto radi? Pa, moje mišljenje je malo drugačije i malo kritičnije upućeno građanima. Dobro, građani, vi koji nećete da vidite političare na protestima 1 od 5 miliona, ajde da vas vidim tu. Ajde da vas vidim kako branite iseljenje neke porodice, kako branite seču drveća, kako branite postavljanje kamena temeljca za bilo šta. Ajde da vidimo to. Ja to potpuno poštujem. Izrazito mislim da građani treba da učestvuju, treba da pružaju otpor građanske vrste, pokažu solidarnost i tako dalje i tako dalje. Ali, ajmo dosta tog Facebook revolucionarstva. Dakle, građanska dužnost se vrši preko interneta i društvenih mreža. Tako je, nažalost. Ali građanska dužnost jeste otpor ne ovom režimu, nego svakom režimu koji pokušava da vas ukaupi u neke
nelogične stvari. Dakle, postoje stvari koje su pogrešno rađene u vreme Demokratske stranke i protiv tih stvari je trebalo protestovati. Ali postoje stvari koje morate, protiv kojih morate da se borite i u ovom i ovakvom sistemu. I evo, možemo i da sumiramo naš razgovor. Rekli ste da 13. aprila ne očekujete da se dese čuda, ali svakako... Što se tiče ispunjenja uslova, ne očekujem, ali što se tiče ekscesa i tih stvari, da, očekujem ih. Da će to biti provokacija vlasti? Da, da. Pa sigurno demokrate neće, mislim, demokrate, opozicionari neće da se tuku jedni sa drugim. Negde se govorilo, prvobitno je bilo najavljeno da će to biti i 9. maja, odnosno Siniša Kovačević je pozvao da se građani okupe ispred predsjedništva, onda je Savez za Srbiju ipak ponudio 13. april. Da li nam je bitan, da kažem, mesec? Da li je mesec dana dovoljno ili je 2 meseca možda ipak, da kažem, neki realan okvir ili da li uopšte možemo... Realan okvir je da Srbinu pustom, ako pukne film sutra, njih 200.000 može sutra da izađe u ulicu. Sa Srbima nikad ne znate. Nažalost. Dakle, i tamo gde je bilo 100 ljudi, može da dođe nekoliko hiljada. Tako je. Na protest. Tako je. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Iz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, i čuli ste novinara, pisca Aleksandra Bečića i kao što smo i rekli, možete pozvati 415-9800 i najnoviji roman autora, Prvi čin, možete dobiti na poklon od nas. Sada slede najvažnije vesti, pa se vraćamo u studiju.